Well! I dobrodošli u novu epizodu Igi čita komentare, vaš najomiljeniji serijal. Zašto imamo ovoliko pivačke? 500.000 pretplatnika. Oh my god! Pathetic! Sada smo već trebali do 1.000.000 da dođemo. Šta je ovo? 500.000 pretplatnika. Znate koliko me sramota kada me pitaju Igi, koliko imaš pretplatnika? Znate koliko mi je teško da kažem samo 500.000. Moja majka više ne želi da priča sa mnom od sramote. Nije lako biti youtuber. Samo se šalim, drugari. Smirite se, nema potrebe da idete u komentari i da pišete kako nisam normalan i kako ima da me prijavite i sve te stvari. U redu je, samo sam se šalio. Ovo je bila šala. Ovdje smo svi family friendly. Zašto ovoliko pljuvački imam? Znam da ovo nije bitno, ali YouTube nastavlja da skida reklame, tako da... Ne znam kako ćemo da prođemo ovo leto, tako da bilo bi lepo da se subscribe-ujete, tako da YouTube zna da vam se dopada moj kanal, jer dopada vam se. Mislim, još nijednom nisam čuo nijednu osobu da kaže da se mojem kanal... Ok, sljedeća rečenica, jer ja danas ne umem da pričam izgleda. Ovdje smo sa zadatkom da pročitamo vaše komentare, vi ne znate, ali ja u tajnosti vrebam u komentare, znam šta pišete, znam šta pišeš, znam sve o tebi, pored tvoje sestre i oh my god, ali ste poludeli kada sam to rekao, ali tako da sve, svaki put, znam šta ste napisali, tako da ima da pročitamo komentale. To je bila reč, shut up, trudim se ovdje, nije mi lako. Prvi komentar, Miloš. Slučajnost? Ne bih rekao. YouTube, Igi, koliko želiš reklama na videu? Igi, može. Smešno je zato što je istina. Evo jednog jako dobrog komentara. Kako prviš kosu? Šta ovaj komentar treba znači? Kako pero, da ti odgovorim, šta je kako praviš kosu? Je li to bilo pitanje? Mislim, šta si mislio kada si, kako prviš? Ok, kako pravim? Ne pravim je, sam je uzgajam od rođenja, verovao ili ne. Ovo je skroz natural. Ja uzgajam i gajim moju kosu. Zašto mi se usta suše, ili imam previše pljuvačke, ili se suše da... Igi Playeru, da li može 1800p? Ili je to utopija? Tabs je uvek dobar video, samo da znaš. Tabs jeste uvek dobar video. Tabs je super igrica. U komentari uvek kad uđem, Igi samo Tabs snimaš, Igi samo Tabs snimaš, snimi Jark! Hoćemo! A 1800p? Budite srećni što imamo i 720p, 1800 je stvarno utopija, a 1920 ili ti 1080 to možete odmah i da zaboravite. Nemamo opremu ovdje, vidite da smo understaffed, da nemamo dovoljno radnike, sve sam morao da ih pošaljem kući jer kao zakon je ako ne plaćam radnike spada pod robstvo ili zlostavljanje neko što je ako me neko pita, ali šta je tu je, tako da 720, budite srećni što je 60 fps. To je nevjerovatno, to je utopija. Ali Igi, ja imam dve sestre, koju od njih poznaješ? Obe. Znam ih obe. Znam i Tamaru i Sanju. Tvoje sestre, znam ih. One najvjerovatnije ima da kažu da one mene ne znaju, ali lažu te. One te lažu, ne ja. Ja verujem i da znam njih. Tako da, ja. Igi, za sljedeći Play News moraš da obučeš Jančano delo. Ja znam tvoju sestru, samo se šalim. Zašto si morao da ideš tu? Zašto si morao da pominješ moju sestru? Znaš koliko me ovo uvredilo? Mislim, ja čak i nemam sestru pa me ovo uvredilo. Igi, znam vašu sestru. Police join the chat. Igi, mogu te roastati. Ok, sad ćemo da vidimo. Roast počinje, toliko si naporan da ti ni kompjuter ne kaže welcome. Oh yeah, killer ti jedan. Ti si toliko naporan da kada te killer vidi, on čak i ne želi ništa da ima sa tobom. Sanela, dobar dan, ali sivi cnoj krori. Šta želiš da kažeš, Sanela? Kako ovo da protumačim? Kako da dobar dan, u redu, ali sivi crnoj krori, what the f... Ne nervira me što još uvek razmišljam o tom i trudim se da protumačim šta ovdje misliš. It makes me angry. I svi znaju kada sam angry da postanem cool. Samo kažem. Znam vašu sestru. Kako Igi snima video? Prvo se napije i čeka da alkohol sve uradi. Wow, pokažem vam svoju kolekciju praznih flaša i odjednom ste alkoholičar.
Niste mi jasni. Ti si glovno Stark staro abavi. I am gonna Trolujete me, nema šanse. Nema šanse, ovo je troll. Ako si rekao sam star, ima da te nađem. Slušaj, ja sam sve, ali nisam star. Ja sam mlad i hip i slušam hipovsku muziku i memes gledam. I'm hip. Znam tvoju sestru. Zašto uvek sestra, majku mu? Iggy ima reklame. Reklama je Instagram Iggy Player. Da li sam vam rekao da ovdje je moj Instagram i trebalo bi da me zapratite jer sam aktivan tamo, izbacujem nove slike i odgovaram na sve poruke. Tako da ako želite da stupite u kontakt sa mnom i da vidite sve nove slike koje konstantno izbacujem, zapratite me na Instagram i obavezno se pretplatite na ovaj kanal. Drugari, mislim, da li ima... Ja, tako sam i mislio, tako da pretplatite se samo bolje, jer ne želite da znam vašu sestru. Ne želite da je znam, a već je znam. Kao Shia LaBeouf što je rekao, just do it! Yeah. Bitch. Gledaoci. Totally accurate battle simulator, family friendly igrica. Iggy, Barasex? Ja, poprilično sam ponosan na to. Uspjeli smo da prođemo ispod radara. I sada kada sam to rekao ima da me prijavite. Gad, izbaci ovaj klip, izbaci, cut. Iggy, reklama mi je bila sada na tvome videu Yes we got it. Kada bi to samo bila stvarnost. Veoma smešno. Ne, nije kao da treba da platim sada internet, struju, vodu, komunalije i sve ovo ostalo. Ne, it's funny. Još 5k na Iggy čita komentare 11 za Jan Chan Odelo. Oh shit, nismo valjda stigli. Edit, amazing si. No. Jel to 11 je bio? No. Okej, slušajte me. Moramo da se zajedno složimo i da svi sada koji su lajkovali ovaj snimak Iggy čita komentare 10, svi koji su ostavili like, idite i sklonite like. U redu, ovaj video ne smije da dođe do 50.000, u redu. Samo sklonite, jer ako dođe do 50.000 ima da moram da obučem Jančano delo, a ja to ne želim da uradim, ali ako ne uradim onda ima da budem hipokrat, jer sam rekao da onaj jedan youtuber je rekao koliko broj lajkova i to nije uradio i onda ja ima da ispadnem takav, a neću da ispadnem i onda ću morati da obučem, a stvarno ne želim, tako da, znate, samo se vratite i dislajkujte video. Ne dislajkujte, povucite like dole, nemojte do 50.000 da stigne, okej, I love you. Iggy, da li znaš di je mala Ana išla za vrijeme bombardovanja? Na sve strane. Iggy, do you want to record a new session of Ark? Yeah, let's up. Iggy, yeah, we are gonna go with Golfit and Confusion. Hej, Golfit je super igrica. Miloš mi je pobegao iz podruma, šta sad? Nije moj problem, bari to je sveti. Pahuljice traže novi serijal Arka, Iggy izbaci video Golfit. Perfectly balanced as all things should be. Golfit je dobra igrica, majku mu! Iggy, you suck. And you swallow. Iggy, postoji anketu Ark ili Tabs, 90% Ark. Iggy, hajdemo da zanimimo Golfit. God damn it! Golfit je super igrica. Zašto me bulujete ovdje? Recite mi dole u komentare ako stvarno želite Ark i na kojoj mapi ako želite i znate, postoji dobra mogućnost da snimimo ako većina vas bude htjela. Ti kažeš nemaš reklame, a meni kod tebe izlaze neke nenormalne reklame od po 3,5 minuta, a ti family friendly. Ako vidite reklamu, vi ste izabrani. Ako je vidite, praise that shit. I hoću na kolena i ruke ovako i da se zahvalite bogovima YouTube-a, jer retko ko dobije reklamu. Onaj ko je dobio, on je the chosen one. On je Neo. Igor, ovo logika. Ko je za novu sezonu Arka, 100%, onda, ljudi, ajmo Gmod scary map. Gmod je super igrica. Drugari, preterujete, dramite, drama queen ste. Ali imate pravo. Ovako idu stvari. Hoćete da krenemo novi serijal Arka? Da, 100%. Ok, ajmo da snimamo Golfit. Yeah, to je istina. Kad fanovi pitaju da li će uskoro nova sezona Arka, Iggy, well yes, but actually no. Kao što rekao, recite mi u komentare ako želite. Drugari, ja sam YouTuber, za vas, ima da se skinem. Jel želite da se skinem? Ovog trenutka ima da se skinem. Za lajkove, za subscribere, za preglede, oh my god, skidam se ceo go. Za šerove, a za šerove skidam se go i idem napolju. Tako da znate, samo mi recite u komentare što želite. Ali držite se family friendly, majku mu. Ok, moramo da budemo family friendly, ne možemo samo
Ok. A mnogi su bili napomenuli kao Iggy nikome neće da reklamu, opet Iggy iznese 6 flaše Jack Daniels. Sad želim u stvari da kažem dok držim u desnoj ruci Samsung S8 za 64 GB i jako puno RAM memorije koja i pravi jako dobre slike. Želim da kažem da drugari, samo ste drama queen ponekad. Samsung, javi se, možemo nešto da sredimo, ok? I sada je došao najomiljeniji deo, a to su mimovi i svi znamo šta to znači. Iggy izbaci anketu, nova sezona Arka, Pahuljice je da, wuuu! Iggy ne uradi ništa povodom toga, Pahuljice, so that was a fucking lie. Prekinite da mimujete to što sam stavio anketu i snimio drugu igricu. Ok, ovo je bio dobar mim. I am the town this hero needs. Hold up, I'm the town this hero needs. Jesam li stvarno to rekao? Kad Iggy kaže da se subscribe-uješ, a ti to ne uradiš i onda ti dođe u sobu. Mom, pick me up, I'm scared. I treba da budeš scared. Tako da bolje bi ti bilo da smešiš onaj subscribe iz ono zvonce. Ono zvonce kada ga... Ja kada piprem ono zvonce, drugari, sve se uzbudim. Najozbiljnije. Probajte. Samo probajte i recite mi u komentare da li ste se uzbudili kada ste pritisnuli ono zvonce, ok? Ako nije istina, vraćamo vam novac ovog trenutka. Extra meme, by the way. Izaći update u Yandere Simulatoru. Iggy izbaci Yandere Simulator video, Pahuljice. Slučajnost? Ne bih rekao. Pahuljice, Iggy snimaj Ark. Iggy. Tabs, take it or leave it. A Tabs je dobra igrica. Snowflakes, Iggy, YouTube i reklame. Ja. To je poprilično istinito, zato i smešno. Pahuljice, kada je Iggy rekao jedan like, jednako jedan dan bliže letnjem raspustu. I da li sam vas slagao? Da li taj video imao puno lajkova? I molim, da li je to letnji raspust već došao? Rekao bih da je već došao. A sad ako stavite like, za svaki like raspust traje duže jedan dan. Kada Iggy vidi jaje zmaja, uzme jaje, nastane haos i pobegne na kraju. Iggy, professional Ark player. By the way, obožavam ovu facu od Sunđer Boba. Ovaj mi se jako puno sviđa. Pozdrav svima ljudi i ja sam Iggy player. What's up gameri epic? What's up drugari? What's up Pahuljice? Well. Evo, srećemo se ponovo. I u današnjoj epizodi mi se jako vrti u glavi. 100.000, 200.000, 300.000, 500.000, milion dolazim po tebe, motherfucker. Yeah. Milion do kraja godine ili se skinem go. Ne ide tako. Milion do kraja godine i skinem se go. Jel tako ide? Ne, to ne pali ako sam muško, zar ne treba da budem žensko za to? God fucking damn it. Ok, Pahuljice, završit ću ovu epizodu ovde, ali imam jedan zadatak za vas. Za sljedeći Iggy čita komentare potrebno je da smislite dobar clickbait naslov. Nema veze da li je istina, da li je laž ili nešto, samo da je dobar clickbait naslov. Nešto na što sigurno ima ljudi da kliknu. U redu, i to je vaš posao. Ne, mislim da je došlo vreme da krenete i vi da radite nešto. Ostavite u komentare vaše predloge i ako želite da budete u sljedećem Iggy čita komentare, obavezno stavite neki family friendly kreativan komentar, jer pokušavamo da nađemo sponzore, tako da moramo da im pokažemo da kao zajednica smo jako fini drugari. I naravno ovaj video ovdje upravo obavezno drugare kliknite na njega. Ovaj video je moja beba, obožavam ga, znači uložio sam toliko vremena i truda, nemate pojma koliko sam morao da pretim ljudima za to. Ili znam vašu sestru? Prekini sa sestrom više! Pa ja bih rekao da je ovo bila super epizoda. By the way, ovo je voda. Nije alkohol, ovo je voda.